Mina Vrbarski večeras ulazi u popularni reality program Zadruga, iako je pričala u intervjuima da neće više ući u Zadrugu, da nije sklopila dogovor sa čelnim ljudima Pink televizije, izgleda da je to sve bila jedna maska jer večeras ulazi Mina Vrbarski kada je bude vanredno ubacivanje. O Aleksandri prokomentarisala. Bila je sa mojim dečkom i na kraju mu je rekla, pa zar misliš da sam ispala fair prema Mini? Tamo se pravi fina, ja sam skoro izašla u jednu kafanu i tamo sretnim ovog njenog, a ovaj što je bila sa njim, oženjen je, rekao mi da je pozdravim i da jedva čeka da se druže u troje. Sad ko u troje? Ja to ne znam, rekla je Mina Vrbaški. Ali sad ćemo da Mina Vrbaški uđe u Zadrugu i da otkrije neke stvari, ukoliko naravno ima nekih stvari koje će da otkrije večeras kada bude ušla u reality Zadruga.